Epizoda, ki sledi, ima nekaj manjših tehničnih pomanjkljivosti, ki so nastale med snemanjem. Hvala za razumevanje. Dobar dan in dobrodošli v podcastu Filmarija, ki izhaja pod streho Društva slovenskih režiserjev. Če ste redni poslušalci, že veste, vsak torek ponudimo nov pogovor o filmu, pogovarjamo se nekako bolj intimno, bolj strokovno in bolj po domače, kot smo tega vajeni. Skratka, ker se filmarji običajno pogovarjamo samo o filmu in ker so naši priljubljeni lokali trenutno zaprti, smo se spravili za mikrofone in klepetamo na daljavo. Ta daljava bo danes še bolj oddaljena kot običajno. Našo današnjo gostjo je uredniški odbor našel v Beogradu. Njeno ime je Jelena Maksimović, z njo se bom pogovarjal Metod Pevec. Jelena je po vseh kriterijih, razen po opusu, mlada montažerka. Opus omenjam, ker je v svoji montaži doslej sestavila 20 celovečernih filmov, tako igranih kot dokumentarnih, da o kratkih filmih in televizijskih serijah ne govorimo. Ne smemo pa spregledati tudi dveh avtorskih dokumentarnih filmov Taurunum Boy in Domovine, ki jo je Jelena tudi zrežirala. V tem opusu 20 filmov so tudi 4 slovenski, zato precej dobro Jelena razume slovensko, vendar, ker bi radi od nje izvedeli čim več, se bomo vseeno pogovarjali v njenem jeziku. Jelena, živjo! Živjo. Mama, ja te zovemo Jelena, inače te svi zovu Maksa, a sigurno je još neko, a? Pa za sada samo vi. Aha, dobro. Onda se mi osjećamo maksimalno, eto. Jelena, nedavno si na Facebooku objavila spisak gradova koji ti nedostaju. Mislim da je bila na tom spisku i Ljubljana. Ajde reci našto, zašto. Šta ti fali, Ljubljana? Mada je ovih mjeseca je prazna i šuplja je nekako. Pa da, pa mislim, nedostaje mi da vozim bicikl po Ljubljani i uopšte taj odnos sa prirodom koji je totalno drugačiji nego kad sam ovde. Zapravo uz pomoć Ljubljane sam ja shvatila na koji način želim da živim i na koji način želim da, ne znam, provodim, nadam se, svoju blisku budućnost. Tako da, eto, to je neki glavni razlog, a drugi razlog su ljudi koji su stvarno, mislim, postoje nekoliko ljudi u Ljubljani koji su mi veoma značajni, od kojih sam baš puno naučila i o životu i o filmu, tako da, eto, nedostaje mi to druženje, neobavezno i tako, šetnje i razgovori i brainstorming i tako. Da, nadam se da ćemo i mi, Ljubljančani, uskoro uživati u tom gradu, da se otvori za nas, da uživamo vani i tako. Dobro, ostavimo Ljubljanu. Inače, ti i nisi iz Beograda, ako smo tačni, ti si iz Zemuna i nekako si specijalno vezana na taj grad koji je doduše neko predgrađe Beograda, ali ipak Zemun je nešto specifično, jel da? Jeste, definitivno. I ja toga nisam bila svesna do skora, do pre par godina zapravo. I išla sam u 5. gimnaziju koja je na Tašmajdanu i tako sam stalno bežala iz Zemuna praktično. Ali onda kad smo krenuli da radimo to u Runu Boj, nekako sam shvatila da ipak to kraj kom najviše pripadam, ipak taj neki, evo trenutno ne živim u Zemunu već nekih 6 meseci, preselila sam se na autokomandu i baš mi nedostaje Zemun, jer stvarno je poseban vibe i nekako, ne znam, drugačije sve i zbog arhitekture valjda i zbog, ne znam, tog nekog možda malo laganijeg života. Mislim, nisam sigurna u to, ali mislim da je možda to razlog. Znači, Taurunum Boy je neke vrste omaž, vjerovatno, tvom gradu, jer trebamo reći da Taurunum je zapravo, jel da, latinsko ime za Zemun, tako? Jeste, da.
Da, definitivno. Mislim, omažmom gradu, omažmom odrastanju i negde moje suočavanje s tim kao šta uopšte znači imati u konkretnom slučaju 15 godina u Zemunu. Nekako sam ponovila te svoje godine i nekako sad na zreliji način uvidjela šta je to za mene značilo. Mm-hmm. Pa kad smo već kod Taurunum boja i onda su tu domovine, pa još su dva kratka filmova, ti si nekako ipak kao i redateljka i montažerka, znači, je li imaš neke probleme u toj dilemi šta da radiš tu između autorstva i montaže, mada i montaža pričat ćemo dosta autorska stvar, ali ipak, kako se snalaziš u toj dihotomiji? Pa nemam dileme zato što je montaža moje prvo i osnovno zanimanje, a ovi rediteljski momenti su neki, ja to za sada posmatram kao neke izlete zapravo i neku potrebu da se izrazim i na neki malo drugačiji način i da probam neke stvari koje sam načela u određenim montažnim postupcima. Tako da, mislim, definitivno mi je mnogo teže da budem u ulozi rediteljke i to je nešto što me veoma čak i frustrira u nekim momentima, pogotovo kada je film završen i onda kad treba da se suočim sa reakcijama ljudi i tako dalje, jer je velika odgovornost u pitanju. A nekako mi je ipak udobnije da budem montažerka i da znam da sam dala sve od sebe u datim okvirima i da je to nekako, da stojim iza svakog reza i iza svake strukture i da je to nešto što je sigurno u mojim rukama, da tako kažem, i u mom srcu, a ovo je ipak mnogo klizaviji teren, ovo je mnogo otvorenije i mnogo podložnije ne znam, kritici i ne pošto se ja kritike koliko ne bih žela da pravim loše filmove nekako. Možda se najviše toga plašim. Dobro, znači imamo montažerku koja poštuje redateljski poziv u taj profil, jer ga zna iz svog iskustva i to je dobro za sve redatelje koje dolaze u tvoju radionicu i tako. To je vrlo dobro. Ja mislim da je to iskustvo super i mislim da je inače na filmu dobro ako ima filmađija vrstu različitih iskustava sa filmom s jedne strane, s druge strane i tako dalje. A dobro, ali ja bih opet da krenemo na sam početak. Baš me zanima, mislim da nikad nismo pričali ili sam možda zaboravio, kakav je tvoj prvi susret sa filmom? Mislim, na koja vrata si ti ušla u film i onako znamo izlaza nema, znači kako si ti ušla u tu klopku od filma? Pa, vrlo slučajno, iskreno da budem. Mislim, ja sam kao volela da gledam filmove, ali nije mi padalo na pamet da se bavim time. I ja sam studirala arheologiju pre montaže zapravo i bilo mi je super tamo. Mislim, sve sam davala ispite u roku i tako dalje. I onda mi je jedan drug zapravo iz odeljenja, koji je također završio režiju kasnije, iz odeljenja iz gimnazije, rekao, pa ja idem u filmsku školu Kvadrat, kao, to je super, ja se pripremam za prijemni. Ja sam bila u fazonu, pa dobro, mogu ja da krenem u Kvadrat, ali ne moram, mislim, nije mi padalo na pamet da ću zapravo toliko da zavolim sve to. Što se montaže tiče, stvarno mi nije jasno, jer kao u Kvadratu je to bio zapravo najdosadniji proces. Nama je uvek bilo zabavno da snimamo vežbe, da se družimo i tako dalje, a kad bismo došli do procesa montaže, Zoran Popović bi sedeo za premijerom i montirao naše vežbe i to je bilo jako dosadno. Ja uopšte ne znam šta je mene tu privukla, ali dosta je česta i ta kombinacija arheologije i montaže, što i nije tako čudno, zato što su, kao, ja to gledam kao neki fragmenti, su u pitanju od kojih često spajaš neku smislenu celinu, ali ne znam, mislim da prosto
ne znam, ja sam nekako intuitivno zapravo skontala da ja možda mogu da budem dobra u tome, ne znam kako. I eto, bukvalno završila sam 3 stepene kvadrata, montažu sam upisala iz drugog. Prvi put me nisu primili jer su bili u fazonu da ja nisam sigurna, da ja ipak studiram drugi fakultet i nisu vidjeli u meni da ja kao ono, da ću umreti ako ne budem upisala. I onda sam se drugi put pojavila i rekla, slušajte ljudi, mislim stvarno, ja ako ovo ne upišem, mislim stvarno će biti problem. Tako da mislim da su oni, da su to prosto moji budući profesori osjetili da su negde mi ukazali to poverenje, eto prosto. A dobro, a znači kao studentkinja još nisi bila toliko talentirana, nisu te smatrali kao veliki talent ili? Pa ne, mislim zapravo ja sam skoro čula pre par godina da su mislili da sam ja izgubio slučaj, da sam ja neka kao tako, da ja nešto umetničarim, tako bez veze, uopšte me nisu shvatali ozbiljno. I onda tek skoro sam čula da kad su određeni profesori kao skontali koliko ja zapravo radim, bili u fazonu wow, kao nismo to očekivali od Maksa, eto, ali desilo se prosto. Znaš da je jedan tvoj kolega, slovenački reditelj, isto on je završio arheologiju? Znaš koji? Da, da, znam koji. Da. Dobro, da ne pravimo kviz. Znači, ima neke veze, kako ti kažeš, između filma i arheologije. Mada ja još uvek to ne shvaćam, ali ja nisam dovoljno talentovan. Pa verovatno zato što ima veze, kao postoji povezanost između filma i kao života generalno i onda kao može, mislim, sva zanimanja su uključena, možda samo to, možda samo kao, uopšte nije statistika u pitanju. Možda zapravo ni ne postoji puno arheologa koji se bavi filmom. Pa ne znam, možda i stvarno kad arheologu idu negde na teren, zapravo i oni valjda otkrivaju tamo neku priču, šta je, ko je živio, kako je živio, šta je upotrebljao, šta je držao u ruci, šta je njegovo bilo, šta kakav je njegov bio život, šta znam. Ali su sigurno arheolozi pod velikim suspenzom, jel da? Mnogo toga se ne zna i sad oni to otkrivaju. Možda, no Jelena, onda je tvoja karijera zapravo nekako se stvarno podigla kad si se pridružila kompaniji oko Nonaline film. Znači, to je neko, bolje da ti objasniš, ali radi se o mladim poznatim srpskim autorima koji su se udružili u neku firmu i tu si ti zapravo počela sa Ognjenom Glavonićem, sa Salatićem kasnije i tako dalje. Ajde, ispričaj malo o tom udruženju u koje si ušla, gde si zapravo počela montirati igrane filmove i dokumentarne i sve. Da, mislim, ja sam zapravo prvo radila s Danetom Komljenom i Milicom Tomović još na faksu, a Ognjen Glavonić je bio sa njihove klase. Tako da nekako smo se svi znali s fakulteta, a Stefan Ivančić, koji je takođe suvlasnik Nonalinda, je zapravo dolazio kod mene i Daneta u montažu i tako smo se družili. I onda me zvao da radim s njim i tako nekako je to sve krenulo. A prvi dugometražni film koji sam radila je zapravo bio u Sloveniji. I to je Mama Vlade Škafara, što je najinteresantnije kao da mi je sve vrijeme bio tako put nekako ukršten sa Slovenijom. A što se Nonaline tiče, ne znam, mislim, nekako držimo zajedno, to su neki filmovi koji su pre svega rađeni iz ljubavi i mene privukao toj ekipi, taj neki entuzijazam i neka kao bezuslovna želja za bavljanjem filmom, a Salatić je zapravo
iz Crne Gore i njega smo slučajno upoznali preko njegovog prvog kratkometražnog filma Intro i onda se on tako zapravo zadesio u celoj toj ekipi. Ove, pa sam krenula i s njim da radim i to je tako nekako sve lančano zapravo. Da, koliko, šta ja znam, koliko misliš da je to značajno da se neka generacija druži, sarađuje u nekom okviru kao što on online ili možda nekom drugom? Koliko je to dobro za svako koji je u nekom tom, evo, nesvrstanom društvu? Da li je to u tom smislu za sve stvaraoce pozitivno, produktivno? Da li je ta interakcija nešto što je neophodno za filmadžije? Pa meni je to jako važno i mislim da je ta podrška koju mi jedni drugima dajemo prosto presudna, jer kao ovaj, zapravo je jako teško naći se sam sa nekim idejima koje su možda malo drugačije od konvencionalnih mainstream filmova na prostorima bivše Jugoslavije. Dobro, sad mislim ja sve više tako neke kao slobodnih filmskih formi, pa više nije kao što je bilo pre 10 godina, na primjer, ali definitivno kada smo pružali podršku jednim drugima i kada je bilo kao jasno da priča ne mora uvek da bude jasna i da struktura može da bude malo eksperimentalnija i da je to sve u redu i da mi to kapiramo i da imamo slične filmske uzore i da negde i u jugoslovenskom filmu se radila gomila eksperimenata, nekako je to kao to ohrabrivanje jedni drugih je bilo baš značajno nekako i dalje je naravno. To si vrlo dobro objasnila. Slažem se, uvijek je to tako lakše. Sa druge strane, sad idemo malo više unutar prema montaži, recimo. Ti si radila sa mnoštvom, evo, neke smo već pomenuli, Ognjena, pa Salatića, pa si radila i sa Martom Popivodom, pa Milico Tomović, koji će sad imati film u Berlinu i tako dalje, sa mnogo različitih mladih reditelja. E, sad mene nešto zanima. Recimo, ti kad uđeš u montažu, znači, mi vidimo samo film, ti ulaziš u montaži, vidiš taj sirovi materijal, vidiš sve šta je taj redatelj napravio na terenu, vidiš znači i sve greške, vidiš tu pozadinu filma, čitavu tu istoriju, ne gledaš samo filma. Pa me zanima me koliko zapravo ti tu i na neki način kao filmski autor naučiš iz te pozadine. Koliko si zapravo na neki način učiš na tuđim greškama, možda čak tako rečeno, malo grubo, ali ipak, tako mi se čini da, recimo, barem za sebe mogu reći, najviše sam se naučio na svojim greškama, da sam u montaži nekih drugih filmova učio bi i na greškama nekih kolega. Jel? Sad, reci mi nešto u toj intimi tog prostora montaža. Pa da, definitivno, zato je montaža najbolje moguće zanimanje, zato što tu možeš ubedljivo najviše da naučiš. Ja pre svega nekako kad ulazim u projekat, postoji puno faktora nekako, u stvari nekoliko faktora o kojima razmišljam i dosta mi je bitno sa kakvom osobom radim i sada što više biram projekte, sve više filtriram ljude koje mi prosto ne odgovaraju iz raznoraznih razloga, mislim da je ta energija koju razmenjujem u montaži veoma bitna i možda najbitnija stvar je zapravo ta otvorenost prema materijalu. Ja ono retko kad se zakucavam, jedino kad sam baš umorna, ali posle te stavove revidiram, nekako stvarno mislim da je sve moguće, stvarno mislim da materijal i sam film ukazuju na svoje mogućnosti i da ako si dovoljno otvoren i slušaš materijal, možeš mnogo toga da naučiš od samog
samog materijala i samog procesa. I mislim, to možda zvuči sad kao neko veštičarenje ili previše apstraktno, ali ja zaista verujem da je to naj nekako istinitiji proces i da ukoliko uložiš ogromnu ljubav i ne znam, energiju i ukoliko si strpljiv i prosto uložiš sve svoje znanje, nekako mislim, to je prosto nekako dobar put da izvučeš maksimum iz određenog materijala. Tako da, da, eto, da nekako sve više verujem u te neke apstraktne stvari zapravo koje se dešavaju u montažnom procesu, nego u neki kao čist formalizam sa kojim sam počela zapravo. Mislim, ja sam bila vrlo, vrlo nekako čvrsta u svojim formalističkim stavovima na početku karijere, da tako kažem, a sada nekako mnogo više uključujem kao te slučajnosti, sam život, sam, ne znam, slučajne odnose slike i zvuka koje mogu da se dese u određenim trenucima i tako dalje. Znači, kao puštam puno, puno intuiciji na volju u toku samog procesa, ali naravno, mislim, držim uzde i kao svojim znanjem i iskustvom i naravno u saradnju sa rediteljkama i rediteljima, ali eto, nekako mislim da prosto postoje i tako neke malo apstraktnije stvari koje utiču na sam proces. A tu si sad već blizu došla jednom delikatnom pitanju, sećam se nekog našeg razgovora. Ti imaš dosta jedno jeretičko mišljenje da scenarij nije toliko značajan. U principu, sećam se da smo razgovarali kako ti misliš da film nastaje na snimanju pa u montaži, da su te dve faze značajnije nego scenarij. Dobro, klasično, obično mišljenje je da je zapravo scenarij najznačajniji, da je vrlo značajan, pa čak ja često sam ubeđen da su i scenarij i montaža na neki način povezani. Da je to scenarij početak pa montaža kraj, da se zapravo bavi montaža istim problemima kao scenarij, da je to zapravo ko slika u špiglu, da se vidi i to. Reci mi šta, mislim, ajde ako možeš to da objasniš, zašto takvoj odnos prema scenariju? Znači, ja sam revidirala malo svoje stavove umeđu vremenu, pogotovo nakon ova dva dugometražna filma koje sam korežirala i režirala. Smatram da je scenario izuzetno važan kao neka osnova i kao neko čvrsto tlo za koje možemo da se uhvatimo tokom snimanja. Ali mi je isto tako interesantno da budemo slobodni, da zabeležimo te neke neuhvatljive stvari u samom procesu i da improvizujemo ukoliko je to neka namera i prosto sam rad sa naturščicima, na primjer, i autentične lokacije nam dozvoljavaju da nekako budemo slobodniji u tim stvarima. Međutim, mislim, u čemu je zapravo stvar? Stvar je u tome što je meni scenario kao scenario jako dosadna forma za čitanje i naravno da ja pročitam većinu scenarija koje prosto filmova koje montiram, ali ne volim da se opterećujem tim stvarima u smislu da ja sad kao nešto slepo se držim određene forme ili određenog redosleda i nekako prosto kao da zatvaram određene potencijale materijala koje vidim samo zbog toga što je nešto napisano pre bilo kakvog zapravo živog dodira sa kamerom. Tako da, eto, to je neki moj trenutni stav. Verujem da sam imala mnogo neke kao ekstremnije momente ranije, ali ne, zaista, mislim da je samo stvar u tome što mi nekako to sve kao deluje suvoparno i nekako retko koji scenarij još čitam s tim uživanjem kao kad čitam bilo koje drugo literarno delo,
a zapravo, mislim, stvarno ne podcenjujem scenariju kao formu, ono je neophodna prosto. I možda samo eto, u želji da ostanem slobodna u montažnom procesu, ne hvatam se scenarija toliko eto, čvrsto, da tako kažem. Pa dobro, nisam ja mislio tako sad strogo, u tom smislu znam da često ja ne volim to kad je realizacija zapravo neke vrste robovanja scenariju, da se to mora sve bukvalno da se realizira, pa se time gubi ta neka sloboda koja je neophodna, znači treba da ostaje ta sloboda, da se i na snimanju pa i u montaži vide neke stvari koje se nisu videle dok se godinama pisao taj scenarijo. I tako da razumijemo se, pre svega je to aktualno pitanje danas kad imamo mnogo filmova koji su ušli u te neke hibridne forme između dokumentarnog i igranog filma i mislim da si ti montirala barem jedno, ne znam koliko te vrste filmova, ako pomislim na Salatićev film, pa ako pomislim na Dubinu, pa još neke filmove, mislim da je tu ogroman taj prostor, tako da razumijem taj tvoj stav potpuno, samo nismo ga navikli, nije baš školski primjer, recimo. Ako se još malo vratim u montažu, dobro, u montaži nije samo materijal, nego tamo s tobom sedi čovjek, redateljka, kako god, koji ima intenciju da očuva taj materijal, koji ima do tog materijala neki svoj odnos, koji je opterećen, ne znam, snimanjem, njegovim sobstvenim emocijama, a pa možda čak i scenarijem. Ako je pisao scenarijo, pa je 5 godina zaljubljen u taj materijal, kako sad ti sa tim rediteljem zaljubljenim u svoj materijal sad barataš? Kako, to je zapravo isto neki dio tog posla, taj odnos između montažera i redatelja. Kako ga ubediti da si ti u pravu? Pa ne, mislim, ja mislim da mene sad već ne zovu, već dugo, već neko vreme mene prosto ne zovu ljudi koji ne žele da budu otvoreni u montaži, koji ne žele da malo kao i eksperimentišu i da protresu te svoje ideje. S druge strane, ja nekako isto se sklanjam sve više situacija u kojima vidim da je prosto to neki zakucan projekat u kom ja ne mogu zapravo da pružim kao tu neku otvorenost za koju smatram da je jedna od mojih nekako najvećih možda vrlina u montažnom procesu. Ja se više ne postavljam, mislim, kad sam bila mlađa i kad sam bila nesigurnija, ja naravno da sam imala momente kao i svi ostali montažeri i montažerke, kao da nešto kao ja tvrdim ili ja mislim da sam u pravu, ja se oslobađam toga sve više i više sada. Ja prosto, jer toliko puta mi se desilo da film bukvalno sam donese određene rešenja jedino u šta verujem je kao gledanje iznova i iznova. Znači, to je jedini parametar u koji dalje slepo verujem od svih, ne znam, pravila koje sam ranije sebi nametala i tako dalje. Naravno, ti treba da imaš kao ideju kao o montažnom postupku vezanom za određeni film i nekako treba da budeš precizan i da imaš set pravila, ali prosto toliko mi se puta desilo da neke potpuno fantomske stvari profunkcionišu, za koje nismo očekivali i to mi je nekako toliko dragoceno što sam nekako prevazišla kao svoju nesigurnost u tom smislu i u fazonu sam ok, hajde da vidimo kao šta može da nam se desi što zapravo ne očekujemo. I onda je to nekako, eto, da kažem, ne znam, i nailazim na razumevanje zaista svojih rediteljki i reditelja, jer nekako, evo sad sam radila sa Mateužom Luzarjem i kao baš nam se to stalno dešavalo, kao nekako da toliko nekih super stvari kao otkrijemo zajedno i to sve zahvaljujući tome što smo otvoreni prema materijalu, tako da to, eto, to su mi neke omiljene stvari trenutno.
ne želim da se zakucavam, nego želim da i taj proces bude kao zabavan i slobodan i da naučim puno u toku istoga. Dobro, rekla si projekcija ti je glavna stvar, da se odgleda film u celini pa da se uspostavi taj odnos. Ali imam pitanje, kad si, znači u ovom trenutku samo za montažerku, znači znam za sebe i znam za reditelje da u montaži potpuno gubimo distancu, valjda je izgubimo već ranije, već ne znam gde, i to je bar često za reditelje jedna velika muka, ti gubiš tu distancu i ne znaš gde si, ne znaš koji to film završavaš u montaži, pa me zanima da li ti kao montažerka imaš isti problem sa filmom ili znaš otprilike šta je to, kakva je sudbina tog filma, o čemu, kakav je taj film. Ili se potpuno pridružiš redatelju i onda ste tu negde. I onda plačemo i nikad ne završimo film. Pa ne, pa naravno da imam, mislim, nisam ja od kamena, nego ja prosto verujem u pauze, verujem u uporedni rad na više projekata, jer ti to daje i neki novi dah s kojim krećeš da radiš i neku prosto neki otklon. Pa zapravo verujem u tu ideju Chantal Akerman koju je postavila, a vezana je za gledanje iznova i iznova. I mislim da ukoliko... ona je to malo ekstremnije radila, ona je praktično za svaku izmenu gledala film od početka, ja to malo manje ekstremno radim, ja napravim niz izmena za koje se dogovorimo i onda gledamo zapravo film iz početka i mislim da zapravo kroz ta gledanja, naravno dešava se to da ti se film smuči u potpunosti u jednom trenutku i da više nemaš nikakav otklon i da čak počinješ da preispituješ mnoge odluke i tako dalje i prestaje film da ti se dopada, a onda ti to prebaciš praktično i stekneš tu nevinost iznova i mislim svaki put mi se do sada to desilo da već kao nakon ne znam, jako puno gledanja zapravo kada je film pri kraju i kada je to, ti gledaš taj film sa uživanjem i nekako svestan si da je to kraj montažnog procesa. I nekako toliko puta sam sad već sebi to potvrdila da smatram da se tu nešto prosto dogodi u tim ponavljanjima što je jako dobro zapravo. I mislim da ukoliko ti odgledaš, ne znam, dugometražni film, 30-40 puta minimum, ti ne možeš prosto da ne zapaziš greške i da nekako pustiš da ta slika bude zaključena bez toga da si ti sigurna da je to to. Aha. Da. Dobro, ti si montirala i neke filmove koji stvarno nisu imali neki čvrst scenarijo, pre svega dokumentarne. I uvek sam se pitao kako recimo Dubina 2, to je film koji vjerovatno nije imao neki čvrst scenarijo. Pre svega, to je neka velika hrabro, znači mi gledamo slike vode, smeća, ruševina i tako dalje i u pozadini idu te izjave nekih svjedoka, ali nijednom ne vidimo te osobe koja priča. Znači, to je neka konstrukcija neke priče, neka naracija koja u cjelini izgleda kao stvar montaže. Pa me stvarno zanima kakav je bio taj proces, pa onda ti imaš noć Ivana Salatića, sigurno je nešta, neka slična kako bi rekao, tvorba priče u montaži. Pa da, zapravo nije slično. Mislim, potpuno su drugačiji procesi u pitanju. Što se Dubine 2 tiče, mi smo zapravo imali taj audio i njegova struktura je prosto bila nekako uslovljena samim prosto istorijskim kontekstom. Znači, mi smo pratili sled događaja praktično doslovno i to je bio negde najlogičniji pristup. Tako da prvo smo izmontirali audio kao u vidu
praktično trilera, ali negde hronološki zapravo, kako smo ga našli prosto u tom dokumentarnom materijalu. I onda zapravo dosta nam je pomogla činjenica da su kadro, uglavnom su u pitanju autentične lokacije. Znači mi smo autentične lokacije koristili za određene audio sekvence, tako da nije to bilo, da kažem, toliko nelogično. Znači postojali su i slučajevi gde to nismo radili, ali toga je mnogo manje. A onda smo zapravo, pa eto, upravo ta sloboda o kojoj sam pričala i zapravo ti neki elementi kao što su vetar, sunce i ti neki kao prirodni elementi koje ne možeš da kontrolišeš i koje se dese u određenim kadrovima, onako prosto kao neki dar života. Eto, takve elemente smo, na primjer, koristili kao akcente, kao kontrapunkte i kao prosto smo eto, na taj način gradili odnos slike i zvuka. A Timaš noć je prilično drugačija priča jer je tu, evo, tu je, na primjer, skoro čvrsto praćen scenarijo. Znači, postojalo je samo nekih par stvari koje smo mi zapravo premestili u samoj montaži u odnosu na to kako je napisano i, i ta arhiva je možda zapravo poslednja odluka koja je donešena nekako, jer, ali o toj arhivi je takođe Ivan pričao pre samog snimanja, tako da je to postojala kao ideja, a zapravo je on došla kao neka nužnost da se taj film smesti u precizniji sociopolitički kontekst. I onda, a da, ali naravno na dužine i tako neke stvari smo gradili, sam ritam i tempo filma smo sagradili u montaži. Tako da, eto, to su ta dva procesa. Ajmo onda da krenemo malo prema slovenačkom filmu. Kako si se ti srela sa slovenačkom filmom, sa Škafarom i tako kasnije sa drugim svima rediteljima? Pa, Škafara sam upoznala u Novom Sadu, kada je tamo bila projekcija Oče i zapravo mene je taj film oduvao i negde ono plakala sam kao kiša i to mi je ostao i dan danas jedan od najznačajnijih savremenih filmova iz regiona. I međutim, tada sam bila formalistkinja sa vrlo čvrstim stavovima i zapravo smo krenuli da se svađamo na neki način nakon projekcije. Ja sam ga maltene napala. Kakva su ti ono pretapanja i višestruke ekspozicije, pošto smo otišli na neku zajedničku večeru i, i on me samo onako gledao, slušao kako to samo Vlado ube i ćuta. Ono, bi u fazoru pustio ovu budalu da se ispriča i ništa. Onda smo nastavili da se družimo, tako nekako smo se odmah dopali jedno drugom, iako nije delovalo da će tako biti. I, i onda je on mene zapravo iznenada pozvao, za mene iznenada pozvao da radimo na Mami, pre svega da pišemo neke segmente zajedno, a onda i da montiramo zajedno. I onda mi je tek tokom procesa pravljanja tog filma rekao, pa da li sada shvataš zašto nisam smeo da pravim rezove u filmu Oča? I onda se rekla, shvatam, i to je bio tako neki prećutni moment u kom smo, znači, bez nekog objašnjavanja nekako eto, izgladili taj neki prvi sukob. I ne znam nekako, eto, Vlado mi je otvorio tu priliku da malo krenem da radim u Ljubljani i onda zapravo sam radila još jedan dečiji film isto sa istom produkcijom, s Gustav filmom, pa nakon toga tvoj film. E sad ne znam kako ste vi uopšte
došli na ideju. Mi smo se nekako, eto tako, priča se po Ljubani, tamo neka u Beogradu jedna dobra montažerka. Ali nisi rekla odgovor zašto su tamo bila pretapanja? Koji je bio tvoj, odnosno ne znam, njegov odgovor? Zašto u filmu Oča su pretapanja umjesto rezova? Zato što neke stvari ne smeju da se seku. Aha, i to, mislim, je, to je... To je odnos meni je to između, bilo dovoljno. Aha, to je odnos između oca i sina, jel? Ne smeju da se seku. Pa neki odnosi prosto ne smeju da se seku, a neki odnosi smeju da imaju jump cut-ove. Ja ne znam, ja sam to tako prosto shvatila kao neku nežnost do određenih pristupa materijalu, kao nešto što zapravo prema čemu moraš biti jako pažljiv da se ne bi raspalo. Dobro, to je to, slovenski film, slovenački film. Ajde da se vratimo malo u Srbiju, u Beograd. Ti si radila i sa redateljkama kao Milica Tomović, Marta Popivoda. Koliko bi se moglo pričati kao u nekom ženskom filmu, o nekom ženskom senzibilitetu i tako dalje? Da li su to neke gluposti? Ili... Ne. Pa iskreno, ja malo imam problem s tim stvarima. Mislim, meni je jasno kao da je sada jako bitno da se položaj žena popravi i smatram da je dosta mislim, većina žena na ovom svetu bitno ugrožena i da nemaju svi prilike da se bave istim zanimanjima i da je prosto pogled zapadnog muškarca ono što je dominantno i sve, meni to jasno, ali mislim da nekako... je to teško primeniti na našu ekipu i naš kontekst tek tako. Ja mislim da stvarno ja nikad nisam osjetila nikakvu zapravo prepreku zbog toga što sam žena, naprotiv, i negde mislim da to nije ni slučaj sa rediteljkama s kojima sam ja radila. Znači, mislim da je stvar u talentu, hrabrosti, u načinu pričanja priča bez obzira na pol i rod, i negde pre svega zato što smo mi ne znam, prosto mi smo queer svi na neki svoj način, tako da nekako ne vidim tu razdvojenost prosto. Jer sam podjednako povezana i sa svojim rediteljkama i sa rediteljima i nekako zaista nikada nisam bila ugrožena ni u kom smislu, ponavljam. Tako da, eto, ne znam, i mislim, baš mi se to često sada dešava sa domovinama, pogotovo što je to jedan ženski film i to je prosto film koji nastaje u trenutku kada ja shvatam da sam ja, da više nisam nikakva devojčica, već sam žena u srednjim godinama. I ali ne znam da odgovorim na to pitanje. Prosto ne osjećam da ne znam, eto, kao na svojoj koži nikada nisam osjetila ugroženost u tom smislu, tako da ne mogu da pričam o tome. Jelena, dobro, da li bi bilo opravdano da bi ovde, recimo, iz Ljubljane govorio da postoji u Srbiji neki novi srpski film u odnosu na neki stari srpski tradicionalni film? Da li to postaje ta neka generacija koja pravi drugačije filmove, neka starija generacija? Jer izgleda da ima tu i neki sukob između generacija, ili preterujem ako kažem novi srpski film, mladi srpski film, koji je doduše uspješan po festivalima, koji ima neko vrlo, koji je prepoznatljiv u svijetu. Pa znaš kako, ja sam razmišljala dosta o tome, zapravo baš iz razloga što se dosta govori o tom nekom novom talasu, postjugoslovenskom talasu, mislim da je to sasvim prirodna situacija, jer kad pogledamo istoriju filma, znači mnogi pravci su se zapravo desili, mnogi veći pravci su se dogodili nakon ratova. E sad,
definitivno mislim da se ovi filmovi koje mi sada pokušavamo da pravimo razlikuju od filmova 90-ih, ali ne mislim da se toliko razlikuju od jugoslovenskog tipa Crnog talasa ili jugoslovenskog eksperimentalnog filma, jer to je sve na vrlo sličnom tragu danas. Samo je prosto novi kontekst, tehnologija je drugačija, mi smo drugačiji, imamo drugačije iskustva i naravno teme su drugačije zato što nam se desilo ovo sve što nam se desilo tokom 90-ih. Ali suštinski, mislim da je možda uplivao malo više azijski film sada i prosto neki francuski možda filmovi koji su pravljeni u trenutku kada su, ne znam, stvarali Žika Pavlović, Saša Petrović, pa sad kao, eto, ti filmovi možda sad malo više utiču na nas. Eto, u tom smislu, a pogotovo vezano za azijski film, mislim da je taj slow cinema moment zapravo uplivao u naše filmove, ali suštinski toliko su filmovi različiti, toliko su autorki i autori različiti da, a opet i to je opšte mesto u istoriji filma, jer kao i u okviru određenih talasa postoje vrlo, vrlo različiti ovaj filmski izrazi, tako da definitivno se dešava nešto, a šta je to nešto, nisam sigurna, ali treba da nastavimo da se trudimo. Mislim da nismo još uvek shvatili film u potpunosti. Mislim, govorim pre svega u svoje ime. A možda je ta potreba da se priča o tom nekom novom srpskom filmu, možda ta potreba proizlazi i iz toga da postoji i neki drugi film. Dosta smo sad čitali o tom filmu Dara iz Jasenovca, znači imamo izgleda filmove koji se ili klanjaju vlasti ili čak nacionalizmu ili tako, pa je to za nas dosta aktualno pitanje jer imamo i u Sloveniji situaciju da nekako politika ili traži ili očekuje da ćemo snimati neke domovinske filmove, neke filmove koji bi bili poklon toj aktuelnoj vlasti i tako dalje. Znači, ta opasnost postoji i kod nas. Kakav je taj odnos u Srbiji? Kako to izgleda? I šta nas čeka možda? Jo, ne znam šta nas čeka. Vrlo sam uplašena od toga. Mislim da naše filmove definitivno izdvaja to sećanje na Jugoslaviju koje postoji u njima i koje postoji kao sećanje na neke dobre stvari koje nam je ponudila ta država. A nekako definitivno nismo ti koji ćemo se klanjati vlasti i to nikada neće biti tako, znači ni u kom kontekstu, pa makar i prestali da snimamo filmove. A mislim da je jako veliki problem što nismo napredovali pre svega u financijskom smislu. Mislim da nam nisu prosto više, nismo toliko ni mladi, niti imamo toliko prosto energije i vremena da i dalje imamo jako male honorare i da se borimo i da bez obzira na sve pravimo filmove. Mislim da bi trebalo, s obzirom na naše uspehe i naše učešće na festivalima, da bi prosto naši budžeti takođe trebalo da porastu, ne u smislu 7 miliona koje dobio Dara iz Jasenovca, pošto mislim, to, o tome možemo samo da sanjamo, nego u smislu nekih pristojnih honorara od kojih možemo normalno da živimo i da ne moramo da radimo neke poslove koji su prosto ispod svakog nivoa za naše CV-eve. Tako da nadam se da će se nešto promeniti u tom smislu, jer mislim da smo umorni od toga da radimo prosto dugometražne filmove za 9.000 eura. Mislim da je to stvarno sramotno i da nismo to zaslužili s obzirom na naše uspehe. I misliš da je to nešto što može kao infekcija da ide svuda po našim prostorima, jel da? Jer ovi vaš predsednik i naš predsednik politički su prijatelji, možda čak neke vrste politički blizanci.
Tako da evo, samo očekujemo da se nama desi dara, da dadu nekome, koliko kažeš, 7 miliona i onda smo tamo. Ja nekako verujem u film u smislu da nam ne mogu ništa jer kao Dara nije dobar film i prosto dokle god pravimo dobre filmove nasuprot tim jako skupim nacionalističkim projektima mi imamo šanse prosto da ostanemo normalni ljudi koji prosto prave umetnost i nekako se trude da istaknu podjednako bitne teme kao što je Jasenovac, ali na neki prosto možda prikladniji način umetničkom filmu. Jer zaista smatram da je bitna tema i zaista na neki način mi je žao što taj film nije dobar. Mislim, zaista sam želela da taj film bude dobar pa da prosto imamo nešto iza svega toga i da taj novac prosto nije protraćen, ali nažalost to nije slučaj. Ja, pa kad motiv filma nije iskren, ne može film da bude dobar. To je obično tako. Jelena, jednu stvar još nismo pričali. Ti imaš i svoju pedagošku karijeru. Ti radiš i kao pedagog. Šta ti to znači? Pa to mi znači sve više. Ja sam počela da radim na Fakultetu za medije i komunikacije pre nekih 5 godina i od prilike tada sam počela da predajem i na filmskim radionicama u regionu. I nekako sam to shvatala kao nešto što mi se prosto slučajno dogodilo ranije, a sada nekako mislim da mi je to sve važnije i da stvarno kroz rad sa ljudima koji su mlađi od mene nekako mogu da dobijem jako puno, a trudeći se da njima pomognem u nekom svom putu, učim nove stvari i to mi je sada sve značajnije nekako. Ne znam, nekako sam počela to baš ozbiljno da shvatam i zato sam upisala između ostalog i doktorske studije, doduše teorijske doktorske studije koje nemaju veze sa filmom, ali su kao ove transdisciplinarne, tako da može film da uđe u tu priču. I nekako, ne znam, želim da radim na svojoj metodi predavanja, da to prosto bude sve ozbiljnije i da eventualno jednog dana mogu da pišem i neke teorijske tekstove o filmu. A kakva budućnost čeka redateljku Jelenu Maksu Maksimović? A ima neki projekat negde ili... Pa zapravo ima, mislim, ja sam rekla pre tipa par meseci, nikada više neću režirati film, pustite me na miru i tako dalje. Međutim, sada sam neviđeno inspirisana, pre neki dan mi se desilo nešto stvarno sjajno, a to je da upoznam jednu devojčicu koja mi potpuno nekako sinula kao lik za novi scenarijo i zapravo to bi bio, to se sad nakalemilo na jednu staru ideju, a to je da se napravi zemunska melodrama, to je melodrama u Zemunu i sad trenutno pišem scenarijo za konkurs za razvoj scenarija. Znači, to bi trebalo da završim do kraja marta, jer je tada rok. Tako da, eto, nemam pojma šta će biti sa tim, ali radim i na tome. A to je inače omiljena redateljska izjava. Neću više da snimam filmove i to. Tako da, možeš to posle svakog filma da kažeš. To je, znači, reci mi još jedan, to je obično moje posljednje pitanje. Šta će biti sa kinama? Hoćemo se vratiti u kino, u bioskope? Ili ćemo ostati ovako online? Ja sam već zaboravio kako izgleda kino. Pa ako budemo ostali online, ja ću definitivno prestati da se bavim filmom. Jer ne razmišljam na način da kao želim da pravim filmove koji se puštaju u ovim uslovima, bilo, pa čak i kućni projektor, kućni bioskop nekako izuzima to zajedništvo koje osjećaš, te zajedničke uzdahe, ne znam,
sreću ili tugu koju doživiš u bioskopu, tako da ne znam, mene to u tom obliku ne zanima toliko. Ja se sve nešto nadam da ćemo se vratiti u bioskope i da će ovo što preda proći. Jer kao vidim i ono, mislim, baš slabo gledam savremene filmove i na festivalima na kojima imam akreditacije i to prosto mi nije to. Nekako sve se nešto nadam da ću eto, imati priliku da pogledam te neke filmove za koje sam čula da su dobri i prosto neke rediteljke i rediteljke koje volim da ću pogledati u bioskopu. Da, posljedne vreme budimo se iza kompjutera, idemo spavati od kompjutera, sve smo tu. Jelena, to je bila lijepa poruka, ozbiljna, a lijepa poruka na kraju, tako da hvala ti za ovaj razgovor. I ništa, ja se nadam da se što pre vidimo i da popričamo uživo. I da vozimo bajkove po Ljubljani. Da, vozimo bicikle po Ljubljani. Živim za to. Živim za to. Ti znaš da mi imamo u kući biciklu koje zovemo Jelena, jer smo jednom nabavili biciklo za tebe, pa si ga vozila dok smo radili. I sad ta bicikla čeka. Ok. Ajde, sretno i nek ti ide sve kako treba. Hvala puno na pozivu i također. Ćao. Ćao. Poslušali ste podcast Filmarija, ki ga izdaja Društvo slovenskih režiserjev s podporo Slovenskega filmskega centra Javne agencije Republike Slovenije. Producentka Zala Opara, tehnična izvedba Luka Marčetič. Hvala za posluh in do naslednjič.